Sa nama je Jasmin Bambur, naš zrenjaninac koji je davno otišao u Ameriku, trostruki učesnik paraolimpijskih igara i osvajač preko 50 medalja na najvećim sportskim takmičenjima kada su u pitanju zimske paraolimpijske igre. Jasmin, je dobrodošao ponovo u Zrenjanin, ti dolaziš u proseku jednom godišnje u naš i tvoj grad. Hvala, bolje vas našao. Pa da, otprilike jednom, dva puta godišnje, zavisi od obaveza prema reprezentaciji i porodici. Ja obožavam dođem u Zrenjanin i iskorištavam svaku šansu da se vidim sa drugarima ovde. Ovde imaš i rodbinu i veliki broj prijatelja, posebno sa rukometnog terena. S obzirom da si bio veoma talentovan rukometaš, igrao si za juniorski tim Proletera i 95. ako se ne varam, si ušao i u prvi tim Crveno-belih. Ja sam počeo da igram rukomet sa 12 godina. To je bio moj drugi sport. Prvo smo počeli atletiku i atletika je izuzetno jedan miran sport. Velika koncentracija i opornost, meni to nije baš ležalo i krenuo sam na rukomet. Ja sam 79. godište i od prvog dana sam igrao sa godište starije od mene. To je generacija Milana Grubanova, Karlovčan, Darko Nadlinski, Mošorinski. I rukomet mi je nekako apsolutno ležao i dostigao sam sve do prvog tima Proletera. E sad, ja sam uvijek bio malo manji od svih mojih teammates, da. I ja se trudio i radio sam na tehnici dok su oni svi uspeli često da me biju bez razloga. Ja sam učio na tehnici i kad sam ja onda porastao, onda smo nastavili tu priču. Ka 96. godine si ušao u prvi tim Proletera, a zatim si otišao da završiš četvrti razred srednje škole u Ameriku, ako se ne znam. Da, ja sam ušao u prvi tim i bio sam treći razred gimnazije i moji roditelji su uvek bili apsolutno za sport, ali škola je bila apsolutno prva stvar. I oni su rekli da bi bilo bolje možda završiti taj četvrti razred gimnazije u Americi, naučiti engleski jezik, posvetiti se školama, sport će biti uvek tu. I tako sam dospeo do Amerike. I u Americi si nastavio da igraš rukomet jedno vreme? Da, to je malo čudan sport za njih. I oni su, sad kad obično Amerikancu pričaš o rukometu, oni, ta reč handball, povezana za njihovu igru od male loptice i zida u kojoj ti udaraš lopticu prema zidu, ali ja njim ovo kažem, rekao, ne, ovo je sport, mešavina ragbija, futbala i košarke. I onda kao, daj da vidim, i s obzirom da mi imamo svi telefone, im pokažem tu igru i kažu, svi se oduševe. I ja sam igrao, ja sam našao tamo koleđ i prišao sam u američkoj reprezentaciji i igrao sam, s obzirom da nisam američki, u tom momentu bio američki građanin, mogu sam samo da im pomažem na terenu i na trenizim. To je apsolutno funkcionalno, samo super, ali to je još uvek sport koji raste, ali nije izgrađen. I ima nekoliko koleđa i dan danas koji se bave rukometom, on nije nešto pretrano popularno. Tvoje sportske snove u Americi je prekinula jedna užasna nesreća. Možeš nešto nam ispričaš o tome i šta se posle toga dešavalo? Ja sam se vraćao sa treninga iz Atlante i to je prilik bilo 2000. godine i trening je bio naporan. Ništa strašno, ali vozio sam auto i zaspao sam za volanom, nisam imao sigurnosni pojas. Desilo se skroz nevezano, ni umor, ni iskustvo, nije
vožnja nije bila neka brza, ja sam izgubio kontrolu auta i prednji deo auta je udario bankinu. I u tom momentu ja sam izleteo kroz šofer šajbnu, auto me poklopio i još me vukao, što ono, prilike stotinjak metara. U tom momentu jedan farmer je naišao i on je sve to prilike video, ali on je, mislio sam ja, jelen na sredini puta. U tom momentu je mislio večera, ali nažalost to je bio samo jedan tužni mladi dečak. Normalno, zvali su hitnu pomoć policiju i od tad sam izgubio kontrolu donje dela tela i nastavio sam život u kolicima. Pa ovo je nešto što ja mislim apsolutno najstrašnije što može čoveku da se desi. Zato što si ti ista ta osoba koja si bila ranije i sve što si radio ti želiš da radiš sad, ali jednostavno tvoje telo nije u mogućnosti to da postigne ili odradi. E sad, život se nastavlja, u tom momentu si na jednoj pretkretnici gde moraš da odlučiš ili nastavljaš ili ne nastavljaš. I s obzirom da se ja od prvog dana okružio sa pozitivnim ljudima i okrenuo ponovo sportu, to je nekako išlo mnogo brže i lakše. Sad ja da vam kažem da ja nisam imao neke pomisli da ubijem sebe ili da dokončam sve ovo, to je bilo velika laž. Biti uspešan sportista i normalno ljudsko biće, normalno, to je sve pod znacima navoda, i nastaviti život u kolicima sa 18 godina je izuzetno teška situacija. Ali dan po dan i gledajući kako neki drugi likovi su to uspeli da ostvare, ja sam rekao, pa dobro, ako je to to. Možemo da kažemo, život u Americi ti je praktično počeo sa košmarom, ali se nastavio nekim ispunjenjem američkog sna. Ti imaš svoju firmu, imaš porodicu, putuješ, takmičiš se. Ako pogledamo tvoje društvene mreže, vidi se da živiš 200 na sat, bukvalno. Pa, to što sam baš pokušao da kažem malo ranije, ako se okružimo sa pozitivnim ljudima, sve to mnogo lakše. I da, ja sam se okrenuo, završio sam koledž u Americi, upoznao sam Saru, moju suprugu, i ona mene u stvari nikad nije ni videla da hodam kako hodam. Videla je kasete sa mojih utakmica i iz privatnog života. I kad ne, mislim, ljudi te pitaju na kako ona to prihvatila, pa ja sam misli taj čovek koji je želeo uspeh, sad samo sedim i guram se. E sad, što se tiče života i svega toga, živi se punim plućima. Sve ono što sam radio ranije i to radim i sad. Ja igram tenis, obožavam kajak, pecanje, lov, ribolov. Ja živim u Koloradu, ali moja omiljena država je Aljaska, zato što je sve ogromno. Tamo ideš redovno na ribolov. Na ribolov, da, tačno, ali Aljaska je apsolutno noćna mora za osobu u kolicima, ali ako ti to stvarno vidiš tako, nećeš nikad ići. Ako vidiš da to je samo mala prepreka dok dođemo do ribe, to je sasvim jedna pozitivna priča. I onda okružen si sa lečarima koji su stari po nekoliko hiljada godina i životinjama. Nažalost, na Aljasci sve možete pojede, znači mora paziš gde se krećeš prema tome. Jednostavno je predivno. E sad, moja porodica obožava plažu i u Americi 99% plaže su sve peščane, kolica i pesak. To jednostavno nije moguće. E sad, ja imam dve opcije, ići na plažu i
pitati druge ljude da mi pomognu ili ne ići, naravno, idemo. Nikad nije, ništa nije problem, sve dok je taj pozitivna energija i sve to oko tebe, onda je lako. Da se vratim na sport koji ti je mnogo pomogao da ponovo nađeš pravi put. Ti si učestvovao na tri puta na paraolimpijskim zimskim igrama, jednom za reprezentaciju Srbije, dva puta za reprezentaciju Amerike. Pa ispričaj nam nešto o tim iskustvima. Pa, da, to je tačno, bio sam tri puta na olimpijadi i teo bih još da dodam da sam opet se kvalifikovao za četvrte olimpijske igre koje će se održati u Kini i u Pekingu. E sad, prva olimpijada, ja mislim da mi je bila najdraža zato što mi je to bila prva olimpijada i sportski san ostvaren. E sad, pošto kao i svi uspešni ljudi, kad nešto ostvariš, onda hoćeš uvek više. Prva olimpijada je bila u Vancouveru i tu sam osvojio 900. mesto u spustu. Skijanje je izuzetno skup sport, traži mnogo pripreme, od pripreme skija do pripreme moje monoskije do pripreme celog tima. I da bi se ostvarilo top 10 mesto, druge države su imale sisteme na mestu koji su bili ogromni. E sad mi smo došli i sa svojim srcem i željom da pobedi smo dali sve od sebe. Ali deveto mesto je apsolutno bio za mene san ostvaren. E sad ova sledeća olimpijada, tu smo prešli za Ameriku i tu su se uključili svi ti sistemi. Onda smo bili šest. To je bilo u Sočiju, Rusija. Olimpijske igre za uspešnog sportistu, ja mislim da je to najveće ostvarenje koje može se ostvari. S obzirom da je skijanje toliko težak sport, ja nisam uopšte verovao da ću moći ići na sledeću olimpijadu posle Vancouvera, ali upornost i želja za medaljom me je tu držala. Posle Sočija, ja sam, s obzirom da je dobio sam i drugu čerkicu i Sara me je podržala 5-6 godina putovajući non stop. Ja sam otprilike na putu 9 meseci godišnje. Ja sam rekao, pa ja mislim da je to, ali nastavio sam da i dalje vozim. I medalje do Pjongčanga su sve bile tu. E sad, šta se desilo u Pjongčangu još i to je danas misterija, zato što ja sam i tu postavio neke rezultate, ali to mi nije bio najbolja predstava. E sad, posle ovog COVID-a što se sve ovo izdešavalo, prošle godine sam odlučio da probam čisto da vidim šta ću da uradim. S obzirom se i američka reprezentacija smanjila, neki novi klinici su došli tu. Igrom slučaja sam ispunio opet normu i idemo u Beijing, Peking. Šta će tamo biti, to ćemo vidjeti u martu. Koja medalja ti je do sada najdraža? Do sada? Ima ih dosta. Ja sam dosta bio prvak Amerike jedno 6-7 puta. Ali najdraža mi je medalja, i to je bilo prve godine kad sam počeo da vozim, je treće mesto Evropa Cup u La Molini, Španiji. To je bio Super G i vreme je bilo očajno, magla, hladno. Ja sam došao na takmičenje sam, čak nisam imao ni trenera, zato što nismo mogli da finansijski to podržimo. I kad sam došao u Španiju, imali smo problem, organizator trke jednostavno nije došao na pokup. Ja sam morao se snađem sa skijama i monoskijom i sa svim tim kako doći do La Moline iz Barcelone. I kad sam došao tamo, sva sreća, reprezentacija Hrvatske i Slovenije
su bili tu i oni su kao, ej, ako treba neka pomoć, nešto pa vam. Mi smo vozili sa, iz hotela do staze i nazad i svi, apsolutno su uslovi bili protiv mene i kako ovaj, mi da dođemo do te medalje, ali igrom slučaja sam uzeo to treće mesto, bio sam oduševljen. E sad, ja imam medalja sa svetskih kupova i jedino medalje što nema još uvek je olimpijada. To ćemo, nadam se, promeniti u Pekingu. To ti mi želimo. Spomenuo si pomoć reprezentativaca iz zemalja bivše Jugoslavije. Ti se inače i privatno družiš u Americi sa ljudima sa Balkana. Apsolutno. Ja se družim sa ljudima koji su slični meni, vedri, nasmejani, pozitivni ljudi. E sad, naših ljudi ima u Americi tona, sa prostora formalne Jugoslavije. I moji najbolji drugari su trenutno sad Makedonci. I mi se družimo već dugo. Svi se držimo zajedno. I pokušavamo da gajemo našu tradiciju i, mislim, ćevapi i jagnjike nije ošte lako naći u Americi, ali uvek se nađe. A pogotovo još ako neko ima majku koja može da zavije neku dobru pitu, onda je to još bolja priča. Tvoja supruga je originalna Amerikanka, da kažemo tako. Kako se ona uklapa u taj balkanski mentalitet? Sara je Amerikanka, ali ona isto obožava dođu u Zrenjanin. I Zrenjanin je jedan veoma drag grad, Sara obožava našu klopu, našu tradiciju i ima dovoljno znanja srpskog jezika da može u Zrenjanin da funkcioniše totalno sama. Još kad ide u shopping, ono, nikakve probleme nema. Ja nisam video nikad ženu da ne može se snađe u prodavnici. Tako da je to, samo je pustite u shopping i to će biti sasvim okej. Mi funkcionišemo sasvim jednostavno. U našoj kući se, što se tiče spremanja klope, sprema sve. Tako da taj deo nije problem. Nekad je meksička klopa, nekad je naša, nekad jedemo američke burgere. Taj deo uopšte nije, sve dok je razvrsno, to funkcioniše sasvim super. Imaš suprugu, troje dece, baviš se profesionalnom sportom, ideš na pripreme, na takmičenja, imaš privatnu firmu u Americi. Kako uspevaš sve? Pa, iza svega toga stoji jedna uspešna žena isto, koja sve to pomaže mnogo, ali mi smo izuzetno organizovani. U životu je važna želja za uspehom. I ako imaš čist uspeh i cilj na koji hoćeš da postigneš i da sebe postaviš, onda to nije toliko teško. Da, to je mnogo. Naprimjer, moje tri čerkice su u fudbalu. Najstarija Leila skija sa mnom i idu na balet i modern dance. A Leila isto trči atletiku. I sve je super do 4 sata. U 4 sata sistem je kompletno drugačiji, mi ih razvozimo do 8:30 uveče. I taj deo je malo naporan, ali to je neko žrtvovanje koji svi roditelji, čija deca žele da uspeju, su spremni na to i onda jednostavno malo manje kafane tokom nedelje i onda za vikend se vidimo s prijateljima i to je to. U Zrenjaninu i u Srbiji nije lako doći do uspeha, nije lako zaraditi novac, pronaći dobar posao. Šta bi poručio mladim ljudima ovde? Ti si, iako si vezan za invalidska kolica, u Americi napravio i najviše sportske uspehe, uspeo si u poslu, stvorio si porodicu i, kao što sam spomenuo na početku razgovora, zaista kad pogledamo tvoje društvene mreže, vidi se da živiš zaista punim plućima i sve stižeš, baviš se i hobijima, lovom, ribolovom,
često se družiš sa prijateljima. Šta bi poručio mladim ljudima ovde koji možda misle da nije moguće stići do uspeha? Pa, ja ne volim deliti savete, ali jedna velika stvar je školovanje. Taj deo mora se isprati 100%. I ako sebe u ranim godinama postaviš sa diplomom dobre škole, okruži se pozitivnim ljudima i uvek glavu gore. Život nije lak, ali bez obzira što mi svi imamo loše dane, bio ja u kolicima ili vi šetali, mi ću imati loš dan, ali taj dan je danas, sutra je novi dan. Samo nastavi glavu gore, osmeh, i neće imati nikakve problema. Kad mi priđemo nekome ili kad si tmuran ili neraspoložen, ljudi to osete. I bez obzira šta ti ide da ih pitaš ili tražiš, zahtevaš od njih, nekad ne žele da ti pomogne samo zato što si u toj situaciji. U Srbiji situacija je takva kakva je, ali pozitivna energija će samo to promijeniti. Jasmine, hvala ti još jednom puno na razgovoru i nadam se da ćemo se sledeći put naći na istom ovom mestu i proslaviti tvoju olimpijsku medalju koju toliko željno očekuješ. Hvala. Šta će biti u Pekingu, to ćemo tek da vidimo. Lepota sporta je što se nikad ne zna. I ja se nadam toj medalji, mi radimo na tome. E sad, kako će biti, vidjet ćemo to u martu. Ja vam se zahvaljujem i zahvaljujem se svim vašim gledalcima.